Gde ste, brate, dobro jutro, brate, imigrant, brate, pozitivno, ali to nije uvek lako. Naprimer, ja sam ustao ovog sabajla i ne, pokušam levo, ne, pokušam desno, ne, gore, dole, ispred, iza, ne, jedna pesma, druga pesma, brate, ne. I onda sam skonto, dobro, Azavate, ti si dečko školovan, nije sva sreća uvek u zvuku te, bra, nekad je u čitanju i u mozgu i to. I onda sam nabasao na Erwin Hemingwaya, brate, i da pročitam neke njegove novele i jedna mi se toliko svidela da hoću sad da je podelim sa vama, brat. Slušaj sad, znači ova novela se zove Nudistička plaža. Pa kaži... Nudistička plaža je moja noćna mora. Skupi mi se kobas od ladnoga mora. Nudistička plaža je moja noćna mora, od kobasa celog kroz dlake viri pol. Izađem iz vode i onda me sramota, devojke govore vidi idiota. Došao je ovde da promoviše kitu, a u stvari ima samo malu viršu. Pesak ne može da se uvuče u gaće kad sam na nudističkoj plaži s tobom mače. Namažem mleko, pišu i muda, onda u more odem da se kupam. Jaja mi se skupe ko brabonjci od koze, viđgla mi izgoreo i nije više roze. Nudiskinje male neće da se plode, odem u apartman, gledam vratit će se rode. Stavljam Pavlaku i kupus da me prođu opekotine. Pa sutra na plažu da muvam zgudi kurine. Maslinovo ulje mažem na leđa, ako digne mi se kobas, bit ću glavni geđa. U moru mi karu ožarila meduza, pa svaka kaže da mi mnogo ružan. Drvim karu iza čempresa i bora, dok po vodi plivaju ulošci i govna. Nudistička plaža je moja noćna mora, skupi mi se kobas od ladnoga mora. Nudistička plaža je moja noćna mora, od kobasa celog kroz dlake viri pola. Na plaži nemam kupači ani pantalone, na jaja mi se navatao sunđer kod skalone. Po vodi pliva sida i po 2-3 bole, kad ulazim u more sinkurtone. Bez muževa su došle i mlade i stare da osunčaju leđa i ošvarcuju kare. Jedna me je zvala da joj mažem leđa, kad videla mi pišu, počela me vređa. Od blama više nisam smeo da je mažem, pokupio peškir i otišao sa plaže. Sratio u bife, pa posle u sobu, drko ga pod tušem i malo na sofu. Bario sam oči na devojke sa plaže, na kraju dana majmuna izdrvio sam vražije. Mislio sam samo na pirsovane kliće, kad ispugujem pločice, sve postanu mi bivše. Na ovakvu plažu da dođem neću više, zrele smokve ljuštim dok razglednice pišem. Sada smo u šorcevima, ribe su u tangama, primite pozdrave od Dušana i Vladana. I eto, tako sam ja kroz moć pisane reči i knjige uspeo malo da iskuliram ovog sabajleta, jer uvek morate da tražite načine da razmišljate pozitivno, jer brate nije lako, brate. Tako da eto, ako se i vi nekad probudite šugavi, predlažem vam da i vi čitate novele, jer zdravije je za oko te, brate. Samo sam to teo da kažem.